General Bratislav Dikić, sagovornik emisije Između dve vatre i televizije B92. Gospodine Dikiću, videli ste ovaj prilog. Jedna od pitanja koje je u njemu postavljeno i zapravo zanimljivih tema za razgovor jeste to da jedinicom od 3700 i nešto ljudi komanduje jedan čovjek. U posljednje vreme ste, hteli ne hteli, došli u centar pažnje. Možda je zanimljivo da ovaj razgovor počnemo sa vama. Lično da možda kažemo našim gledalcima po neku informaciju i o vama. Vi ste imali vrlo dinamičan, da kažem, put i karijeru u policiji. Počeli ste kao vozač u Saju, ako se ne varam, pre 15 godina. Bili ste snajperista 98. Pa ste onda postali komandant žandarmerije u Nišu i sa tog mesta ste postali komandant žandarmerije MUP-a Srbije. Jesmo negde pogrešili u ovoj vašoj biografiji? Normalno da ste pogrešili kao u mnogim stvarima. U čemu smo pogrešili? Nikada nisam bio vozač u specijalnoj antiterorističkoj jedinici. Nikada do sada. Dobro. Bio sam specijalac u odelenju za blisku borbu, pa onda snajperista, pa komandir odelenja snajperistima, pa šef B tima, pa šef za obaveštene kontraobaveštene poslove u žandarmeriji, pa onda komandant odredu u Nišu 6 godina, pa sada komandant žandarmerije. To je moj put. Ali iskoristit ću priliku da vam prvo odgovorim na pitanja koja ste postavili gospodinu ministru Dačiću, a tiču se lično mene. Vi ste tamo postavili pitanje da li naš ministar zna da mene neko tamo u Ministarstvu unutrašnjih poslova naziva po nekim nadimkom Mali Legija, ali tako? Da, čuli smo od vaših kolega da kada govore o vama ponekad kažu Mali Legija i to je informacija koju smo dobili i u tom kontekstu sam i pitao ministra koji je bio sagovornik u ovoj emisiji da li zna za to. Kažete, čuli ste? Tako je, od vaših kolega, dakle, ne na ulici. Čula i žaba da se konji potkivaju, pa je digla nogu, kako kaže naš narod, da vam odmah kažem. Ne znam od koga ste žaba čula, ali ja vam sad kažem da smo čuli od vaših... Da vam kažem da ja nikada nisam čuo za taj nadimak, to prvi put čujem, čuo sam, da ne kažem da nisam čuo emisiji kad ste postavili pitanje našem ministru, pa sada, ali evo da vam pojasnim. Prvo, ja nisam mali, visok sam 180 cm i težak neki 105 kg. 42 godine porodičan čovjek, supruga, 3 dece. Drugo, nisam nikakav Legija, jer nisam nikada radio u Legiji stranaca. Razumete? I ne mogu da budem Legija. Ja sam Srbin iz Niša, radim u srpskoj žandarmeriji. Jedino mogu da me prozivaju možda što ja u svojoj jedinici zahtevam red, rad i disciplinu. Uzajamno uvažavanje, poštovanje hijerarhije i možda to nekom od spolja izgleda kao Legija stranaca. Ili možda to nekome smeta. Ali mi ne možemo biti Legija stranaca u svojoj državi. Mi smo srpska žandarmerija. U redu, vidjet ćemo samo... Ako smo već kod nadimka, molim vas, samo malo, nisam završio. Izvolite. Ako smo već kod nadimka, vi znate kako se nadimci uopšte daju, nameću, je li tako? Skraćenici imena i prezimena. Pa nekad da, nekad ne. Vi ste Ćosić Jugoslav, je li tako? Da. Pa kako onda vam može bude nadimak? Jugi, Ćosa, šta? Ili imate neki drugi nadimak? Pa dobro, znate šta, ja nisam u policiji, niko me ne zove tim nadimkom. Pa ne u policiji, u Srbiji, u celom našem narodu. U celom našem narodu većina građana ima neki nadimak. Dobije u školi, dobije na poslu, dobije u detinjstvu nadimak. Mislim, to je nadimak, je li tako? Dobije u ratu. Dobro, ali vi ste dobili u ratu možda nadimak. Molim se, ovaj nadimak Mali Legija nema nikakve veze sa imenom. Dakle, to nije isto poreklo, ne potiče. Ali hajte da onda ostavimo to po strani.